Naša gošća danas bila je Anica Telesković, jedan od najboljih novinara u Srbiji kada reč o ekonomskim temama. Anica je dugo godina radila za politiku, od 2018. godine radi za RTS. Njene tekstove možete naći u Oko magazinu, možete ih naći na Novom standardu gde ih često prenosimo. Bavili smo se najviše domaćim ekonomskim temama, uz poseban osvrt na javna preduzeća koja je naša gošća prepoznala kao najveću slabost privrede Srbije. Poseban osvrt smo imali na elektroprivredu Srbije, odnosno na EPS i na neprofesionalni menadžment u tom preduzeću koji je jedan od krivaca za to što Srbija danas uvozi električnu energiju umesto da je izvozi i uvozit će je cele sledeće godine. Naravno, tu je i ta savršena ekonomska oluja koja najviše ima veze sa ratom u Ukrajini. Sve te teme smo obradili i pokrili. Bavili smo se i poređenjem ekonomije Srbije sa ekonomijom u Hrvatskoj i u Sloveniji. Bavili smo se i aferom Agrokor, vezama između biznisa i politike, medijskim ratovima u Srbiji koji su donekle čak i politički ratovi. Jako sadržajna emisija, preporučujemo da je pogledate. Hvala vam što u velikoj meri podržavate naš kanal. Najviše ćete nam pomoći ako pozovete vaše prijatelje da se pretplate. A sada uživajte, Anica Telesković. Anice, dobar dan. Hvala vam što ste prisili da dođete u našu emisiju. Hvala vam na poziv. Dobar dan. Vi se bavite ekonomijom, kao što verovatno dobar deo naših gledalaca zna. Kako se ova ukrajinska kriza generalno odražava na srpsku ekonomiju? Videli smo neke sumorne prognoze za jesen, za zimu. Koliko će u stvari biti teško? Pa mi već sada vidimo da se ukrajinska kriza na našu ekonomiju odrazila. Ovo što vidimo kad uđemo u prodavnicu, ovo što vidimo kad dobijemo neke račune, to je sve jednim delom posledica te ukrajinske krize. Mislim da se sada ne zavaravamo, inflacije bi bilo i da nije bilo rata u Ukrajini, jer je ogromna količina para naštampana na globalnom nivou i to je jednostavno moralo negde da se prelije, to je bilo tokom korona krize. Kao ilustracija koliko je to novca bilo, možda najbolje govori podatak da u prve dve godine naštampano 20.000 milijardi, što predstavlja četvrtinu ukupnog svetskog bruto domaćeg proizvoda. Znači, ako zamislimo planetu Zemlju, jedna četvrtina te planete je bila popunjena novim novčanima. To su Fed, ECB, Japanska banka, svi, jel? Tako je, svi su štampali, sve to što se kaže, sve razvijenije ekonomije su štampale novac. Štampanje para je takođe privilegija bogatih, mi nemamo kao mala ekonomija tu privilegiju, ali je bilo jasno, bez obzira na to što inflacije već duže vreme pre toga nije bilo, inflacija nigde nije bila tema, pa su čak svetski mediji i svetski ekonomisti izmislili termin lowflation, otprilike niska inflacija, što takođe može da bude problem. E onda je naštampan ogroman novac kako bi se stimulisao privredni rast. I na sve to je došla energetska kriza, čak i pre rata u Ukrajini, a onda je sa ratom u Ukrajini to sve eskaliralo i tu je zapravo najveća posledica taj rast cena energenata. To se odvilo u scenariju kakav niko nije mogao da zamisli, recimo, pre godinu dana. A to je važno zato što za svaki proizvod energenti su važni. Kad poskupe struja i nafta, prosto poskupljuje sve. I eto, to je jedna od prvih posledica koje mi danas vidimo od tog rata u Ukrajini. Zanimljivo je da je u jednom trenutku predsednik Vučić rekao da su mu pretili ako ne uvede sankcije Rusiji, to je rekao pre nekoliko meseci, da su mu pretili prekidom zapadnih investicija. Sad, kakva je struktura naše privrede? Da li bi naša privreda mogla bez većih problema da preživi i obustavljanje priliva zapadnih investicija, jer utisak je da je naša privreda baš dobrim delom zasnovana na tim stranim direktnim investicijama, pogotovo iz Nemačke, ali uglavnom iz Evropske unije. Pa naša privreda jeste zapadno orijentisana i zavisi što od zapadnih investicija, što od zapadnog kapitala. Prvo, kada je reč, takođe mi smo i izvozno orijentisani prema
prema zapadu. Mi recimo u Evropsku uniju izvozimo, koliko god da se govorilo o tome da su Srbija i Rusija važni spoljnotrgovinski partneri, i jesu. Mi u Rusiju izvezemo 800 miliona dolara, a u Evropsku uniju 17 puta više, to sam računala. Što je to 27-8 zemalja, jest. Ovo je jedna zemlja. Da. Jeste, ali kada je reč o tom prilivu kapitala, za nas to jeste važno i to je ta, da kažem, klackalica, ali oba ta tasa na toj srpskoj ekonomskoj vagi i ruska i ruski i zapadni tas su važni zato što mi s jedne strane od Rusa zavisimo energetski. Sad koliko, mislim, to kad se prave poređenje šta bi bilo kad bi bilo. Naravno da bi za nas bila ekonomska katastrofa ako bi se povukao zapadni kapital, znači to bi bilo, ako govorimo samo o prilivu, to je 2-3 i više milijardi evra godišnje, ali bi za nas podjednako velika katastrofa bila ako bismo uveli sankcije Rusiji pa bismo gas nabavljali po tržišnoj ceni. Ako bi, na primjer, gas bio, što je neka pesimistična prognoza, 4000 dolara, što se dešavalo za 1000 kubika, znači nas bi to za naše potrebe, ako bismo sve kupovali po tržišnoj ceni, koštalo preko 12 milijardi evra, a ceo budžet Srbije iznosi 13,5 ili 14 milijardi evra. Znači to je do te, i jedno i drugo svakako vodi u katastrofu. Tako da je za nas važno da oba ta tasa, ekonomski, ako pričamo za politiku, ne znam, ali ako govorimo ekonomski, za nas je važno da oba ta tasa, i ruski i evropski, ostanu na srpskom kantaru. A šta se dešava sa EPS-om? Jer mi smo imali one neke skandale sa mokrim ugljom, sa obustavom rada, i to je baš došlo u najnezgodnijem trenutku kad cela Evropa nema dovoljno električne energije. I sad smo videli izjavu ministarke Mihajlović da će Srbija tokom cele sledeće godine morati da kupuje električnu energiju. Šta se u stvari tu desilo? Je li tu krivac ukrajinska kriza ili je krivac rukovodstvo u toj kompaniji? Pa ja mislim da su uzroci te krize u EPS-u mnogo dublji. Mi smo pre neki dan čuli predsjednika Vučića kako kaže, jeste krivo rukovodstvo, ali nije samo krivo rukovodstvo. Struja, mi sada trošimo više struje zato što je naša privreda sada veća. Ali koliko god da mi više trošimo struje, mi nikada u letnjim mesecima nismo uvozili struju, a sada se to dešava. Ja mislim da je to direktno posledica onog kolapsa koji smo mi imali u noći između 12. i 13. decembra u TENT-u. A da će se to desiti, to se čak i videlo mnogo pre tog 12. i 13. decembra prošle godine. To se videlo, ja bih rekla, još u zimu 2017. Mnogi su to zaboravili, ali mi smo imali slične posledice po privredni rast. Takođe je bila zima, takođe je bio minus, bio je problem da se neki tovar uglja dopremi do Kolubare. To je uticalo kasnije na smanjenje proizvodnje struje. Tada, sećam se, Grčić je tek bio imenovan za direktora i sećam se da su u EPS-u to objašnjavali lošim vremenskim prilikama, ali su podjednako loše vremenske prilike bile i u zemljama regiona, pa oni nisu imali taj pad proizvodnje električne energije u januaru 2017. Znači, već tada je bilo jasno da nešto nije u redu sa tim planiranjem proizvodnje, da se ne obezbeđuju dovoljne rezerve uglja. To se izgleda desilo i ove godine, da smo mi ušli u zimu, da tih rezervi uglja nije bilo dovoljno, da se tu nešto nije dobro planirao proizvodni proces i da je došlo u decembru do tog kolapsa. To se dogodilo u najgorem trenutku. Nama se, i tu je Vučić u pravu, predsjednik kad kaže nama se dogodila savršena energetska oluja. Nama se to dogodilo u trenutku kad su cene energenata počele da rastu. Cena električne energije isto, da. Jeste, kad cena uglja raste, za nas sada jeste jeftinije da mi uvozimo ugalj nego da uvozimo struju, ali ugalj takođe raste i takođe ga nije lako nabaviti, a onda je na sve to došla. Čak i pre krize u Ukrajini mi smo imali, i to je procena Fiskalnog saveta, koju koliko sam videla niko nije demantovao, mi smo imali trošak od 1 milijardu evra po osnovu uvoza energenata, što gasa, što nafte, što struje. Mi smo imali taj trošak, a nakon toga je tek došla kriza u Ukrajini gde smo mi imali i direktna neka budžetska davanja i tek ćemo imati, kako vidimo, sprema se taj neki plan za zimu da se
izdvoje sredstva da se prosto kroz tu zimu nekako prođe. Kako to će biti sad jedan od najvećih izazova, ne samo, ja mislim, ekonomskih, nego i političkih. Vi ste napisali da se Srbija nalazi između dve vatre u tom energetskom ratu i sad kažete bi bila katastrofa za nas ako bismo uveli sankcije Rusiji kako je uvela Evropska unija, zato što bismo maltene ceo budžet u pesimističkom scenariju davali na gas, samo na kupovinu gasa. Međutim, nama je rečeno da od novembra više nećemo kupovati rusku naftu. Koliko nas to pogađa, jer nafta je ipak mnogo skuplja od gasa? Kada je o nafti reč, to je posledica ovih paketa sankcija koje Evropska unija uvodi i to je takođe posledica tog rata u Ukrajini. Nas pogađaju te sekundarne sankcije, je li tako? Nas pogađaju te primarne sankcije. One se, ništa to, u tim odlukama Evropske unije, Srbija se nigde ne spominje, ali ako se kaže da od 1. novembra zemlje Evropske unije više neće moći brodovima, odnosno preko mora, da kupuju naftu, a Hrvatska je zemlja Evropske unije, a mi se naftom snabdevamo preko luke Omišalj, preko Hrvatske, preko Janafa, tako je, odatle stiže nafta u rafineriju Pančevo gde se prerađuje, to automatski znači da svaka nafta, svaki barel koji je ruskog porekla od 1. novembra neće moći da stigne ovde. E sad, šta je tu olakšavajuća okolnost? Što te sankcije Evropske unije prema Rusiji traju još od 2014. i što je NIS dosta se prilagodio tome, pa su oni već i pre ovog sukoba u Ukrajini nisu uvozili dominantno rusku naftu. I ako se pogleda ta struktura uvoza, prošle godine u ukupnom uvozu nafte koju NIS uvozi, samo je 20% nafte bilo ruskog porekla. A sa druge strane dolazile... A izvinite, sankcije su samo na naftu koja ima 50% ruskog ili više, odnosno više od 50% ruskog porekla. Zabranjuje se uvoz nafte u zemlje Evropske unije preko mora, preko tih vodenih tokova. Ali koje nafte? To je nafta gde količina ruske nafte je više od 50%, jer znate onu priču da Saudijska Arabija je počela Evropskoj uniji da uvozi naftu koju kupuje delimično iz Rusije, naprimjer na 30% ruske nafte, 70% svoje i to Evropska unija smeje da uveze. Ćemo mi moći da uvozimo neku naftu u kojoj ima? A znate šta, Evropska unija mnogo toga sme što mi ne smemo. Dok se ovde nama spočitava to što ne uvodimo Rusiji sankcije, i gas i nafta nesmetano teku u Evropu i to preko Gazprom banke. Tako da i ovde će takođe važiti i neki izuzeci za zemlje Evropske unije koje su visoko zavisne. Neće taj se energetski razvod Evrope i Rusije desiti preko noći. Prosto za njihove zemlje članice prave se neki izuzeci, pomeraju se neki rokovi, oni su doneli odluku da se, da kažem, energetski razvedu od Rusije, ali taj proces će dugo trajati, a u tome će naravno više razumevanja Evropske komisije imati zemlje Evropske unije. Mi nismo u istoj poziciji prosto kao zemlje Evropske unije. Šta se dešava sa našim... Još u stvari jedno pitanje. Mađarska je rekla, koje se odnosi na rusko-evropsku energetsku zavrzlamu, Mađarska je rekla će nastaviti da uvozi rusku naftu i Evropska unija je to odobrila. Mađarska će to da uvozi naftovodom družba, mislim da se zove. Da li mi možemo da dogovorimo sa Mađarskom, pošto imamo dobre odnose s njima političke, da Mađari povećaju uvoz ruske nafte i da nama daju prosto deo? Pa ja to ne znam šta može u teoriji da se dogodi, ali mi imamo te neke druge izvore snabdevanja naftom. Nafta se uvozi iz Iraka i čini mi se Kazahstana, da se najveći deo nafte koja se preradi u NIS-u nekih 40%, to su bar podaci za prošlu godinu, uveze iz Kazahstana. Tako da u tom smislu bit će problem samo sa ruskom naftom, a sa ovom drugom naftom koju NIS može da uveze, to ne bi trebalo da bude problem. Ajde sad da pređemo na temu litijuma. To je jedan od resursa koji je mnogo važan za sve te tehnologije, pa ne samo budućnosti, nego i sadašnjosti, poput električnih automobila. Mi smo imali proteste velike protiv Rio Tinta, država je odlučila da raskine sve ugovore sa Rio Tintom, odnosno da obustavi tu planiranu, da li je bila eksploatacija, istraživanja, šta je bilo. Da li bi nama bilo pametnije
da smo se mi pustili, da smo ušli u eksploataciju litijuma, koliko bi nam to bilo ekonomski isplativo, jer zemlje poput Nemačke planiraju da uđu u eksploataciju litijuma, mislim da i Češka isto planira. Da li Srbija prosto ako ne uđe u tu eksploataciju, da li joj preti scenario da će napraviti prosto pogrešnu ekonomsku odluku, a da ne bi bilo prevelikih posledica na ekologiju, jer ako se u Nemačkoj može se radi, verovatno može i u Srbiji. A cijela ta priča o litijumu je zapravo direktna posledica toga što i nije bilo puno debate na tu temu, odnosno što su istomišljenici na jednom medijskom polu iznosili jedne argumente, a na drugom medijskom polu čuli smo druge argumente. Ja bih sad, mislim, pošto su te arhive novinske jako dobre, ja bih sad recimo podsjetila na jednu izjavu Jože Menzingera koji je preminuo proteklog vikenda, kada on kaže 85. u intervju Jugu Grizelju, ekonomski ciljevi se lakše sprovede u društvu u kome ne postoje konflikti, ali ne konfliktno društvo uvodi u sivilo, pa onda on opisuje kakva je bila situacija u komunizmu, pa kaže ironično, kaže neka cveta hiljadu cvetova, ali neka svi budu iste boje. To što kod nas cveta hiljadu cvetova i svi su iste ili slične boje u jednom ili u drugom medijskom polu, ja mislim da mi zbog toga nismo... Kod nas su dve boje, čini mi se. Da, u dve boje, da. A svet je zapravo, svet ima 100 boja i mi bismo trebali da vidimo 100 nijansi, a ne samo dve nijanse. Ja nekako pokušavam da se te neke nijanse negde vide kad radim to što radim, zato što ne može sve da se svede na jednu meru. Ja mislim da to što mi ne znamo da li je za Srbiju dobro ili nije dobro da imamo, da imamo Rio Tinto ovde, da je to direktna posledica te podele na dva medijska pola i to što se dogodilo, to da mi na tu temu nismo imali konflikt mišljenja, kako ga Jože Menzinger zove. Da mi zapravo nismo videli procenu studija uticaja na životnu sredinu. Ono što smo mi videli je da Rio Tinto ovde ima ekonomski interes, jer oni već godinama, ovde se često spominje kako oni posluju od 2004. Oni su ovde registrovani nekoliko godina ranije i apsolutno svake godine posluju sa gubitkom. Oni su do sada akumulirali ogroman gubitak. Iako, zašto bi to neka strana kompanija radila? Radi samo ako očekuje visok profit i ako očekuje da u slučaju da ovde ne krene sa eksploatacijom, svaki dinar od države potrošeni naplati. Znači, oni svoj ekonomski interes imaju, a mi smo imali te slučajeve da smo završavali na međunarodnim arbitražama. Zapravo je ključni problem što mi ne znamo koliko košta da, a koliko košta ne Rio Tinto, a i jedno i drugo ima svoju cenu. Pa računano nam je oko milijardu evra da nas košta ne. Ali sad je pitanje, mislim, to je rekao predsednik Vučić, da će nas otprilike oko milijardu evra izaći ako ne dozvolimo Rio Tinto. Ako ode se na arbitražu, pa sad to ne znamo, da. Ali pitanje je da li uopšte isplativa ekonomska eksploatacija litijuma, jer smo slušali priče da bi to preporodilo taj deo Srbije. Da li je to prosto tako? Jer Srbija bi samo izvozila, koliko znam, litijum u zemlje koje bi posle pravile električne automobile. Nije bio plan da ovde bude neka velika fabrika eventualno automobila. Pa upravo u tome je problem. To što mi nismo videli tu neku analizu troškova i koristi, što nismo videli na jednom mestu da se o tome razgovara. Istina, bilo je nekih debata u Privrednoj komori Srbije, rađene su neke analize. Sa druge strane, mi imamo, u javnosti su se optuživali da je te neke analize naručio i sam Rio Tinto. Problem je u tome upravo ovo što mi zapravo sad ne znamo kakve su, šta je plus, a šta je minus od tog posla. Što imamo te dve krajnosti i sada ne možemo sa sigurnošću da izvučemo nikakav zaključak. Vi ste pisali o izloženosti Srbije, to je takozvanoj dužničkoj klopki prema Kini, ali mislim da ste vi napisali da ta dužnička klopka u suštini ne postoji. Da li je to tačno i da li se preteruje sa pričama o tom nekom dužničkom ropstvu prema Kini? Da li je svako dužničko takozvano ropstvo isto, da li je svejedno, da li vi dugujete zapadnoj zemlji ili Kinezima ili bilo ko? Što se tiče tog odnosa Srbije i Kine, mi vrlo često možemo da vidimo kako se nama, da kažem, iz Brisela, iz Evrope dele lekcije zašto mi sarađujemo sa Kinom, a dok
istovremeno zemlje Evropske unije itekako prave te bilateralne dogovore i sarađuju sa Kinom. Mi, recimo, ovdašnja javnost ne zna, ali u vreme dok je Velika Britanija, odnosno malo ljudi to zna, ali u vreme dok je Velika Britanija još bila u Evropskoj uniji, to je bilo krajem 2016. Tadašnjeg predsjednika Xi Jinpinga, kraljica Elizabeta, je dočekala na crvenom tepihu, London se tada crvene od kineskih zastava, vozala ga u zlatnim kočijama, tadašnji premijer David Cameron ga je vodio i na fudbalsku utakmicu, vodio ga u pub gde su pili pivo i u britanskoj javnosti je tada također bilo ocena da se jedna velika imperijalna sila kakva je Velika Britanija ponizila, da je pala na kolena, ali šta se posle toga desilo? Kina je ušla u aerodrom Heathrow, ima akcije u aerodromu. Nekoliko godina kasnije čak je preuzela britansku čeličanu, ušla je čak i u vodovod. Neke važne, ono što mi zovemo strateške sektore, preuzeli su Kinezi i također Kina važan spoljno-trgovinski partner Velike Britanije i obrnuto. Također možemo da vidimo i da kad je Xi Jinping dolazio u Berlin, kako ga je Angela Merkel vodila po Zoološkom vrtu, pokazivala mu pandu, postoji ta slika kako oni stoje ispred nekog kaveza pande. Znači, ta priča da mi nešto ovde radimo sa Kinezima što Zapad ne radi, to je potpuno jedna, ja bih slobodno mogla da kažem, ispinovana priča. Ništa mi ne radimo što ne rade razvijene zemlje Evrope i što je takođe u njihovom ekonomskom interesu. Kina ima kapital, udeo našeg javnog duga, odnosno kineskog javnog duga u našem javnom dugu, prošle godine je bio tek negde na nivou od nekoliko procenata. Postoje procene da ako se realizuju svi ovi ugovori od beogradskog metroa, kanalizacije i tako dalje, da ta iznos može da dostigne, ja sam računala 9 milijardi, ali postoje neke procene prema kojima može da dostigne i 15 milijardi. Znači, ja ne vidim problem tu da se mi zadužujemo kod Kineza. Dug je dug, nije bitno čiji je dug, važno je kolika je kamata, kakvi su uslovi i po kojim uslovima se tu taj dug otplaće. Ono što nas mnogo više bi trebalo da brine je znači to što na tim nekim projektima kaže se angažuje se kineska radna snaga. Angažuju se kao podizvođači, uglavnom iste kompanije i to su neke kompanije koje su bliske vlasti. To je možda bliske vlastima, to je jedina, možemo da kažemo, u Srbiji. I čak je, na primjer, u svetu je to istraživo Branko Milanović, poznati ekonomista našeg porekla, gde kaže, on recimo tvrdi da nije tačna primjedba da Kinezi angažuju isključivo kineske radnike, jer postoje to angažovanje podizvođača. Znači, to je zapravo problem, to što te kompanije podizvođači ne dolaze preko tendera. E sad, Zapad, kad se kredit uzme od tih nekih zapadnih finansijskih institucija, onda se raspiše tender i onda kaže se tu budu konkurentni uslovi. Ali mi smo imali recimo formalno raspisan tender za Moravski koridor, ali se sve vreme je bilo jasno da će taj posao dobiti kompanija Bechtel. Na kraju je na tenderu taj posao zaista i dobio konzorcijum Bechtel-Enka, jer je bilo i susreta državnih zvaničnika sa predstavnicima te kompanije, jer je potpisan i sporazum o saradnji. Znači, to što se za zapadne kredite, raspiše tender, to apsolutno ništa ne mora da znači, zato što je recimo u tom konkretnom slučaju bilo jasno da će Bechtel-Enka dobiti taj posao i zato što ako vi, na primjer, želite da konkurišete za projekat izgradnje Moravskog koridora, vi se naravno nećete prijaviti jer ste već videli da se rukovodstvo te kompanije nekoliko puta tim povodom sastajalo sa našim državnim zvaničnicima, da je tim povodom bilo i sastanka sa američkim ambasadorima ovde. Tako da to što se za te neke poslove raspiše tender ne mora da znači da će to biti konkurentno, jer na neki tender gde znaš ko će da dobije, nećeš se ni prijaviti. Tako da to, znači stvarno i tu ima, što se kaže,
više boja, jesu ti međudržavni sporazumi, ima više prostora za dogovor, kad je prostora za dogovor, onda se otvara prostor i za korupciju, to pokazuju ta neka međunarodna istraživanja, ali tih međudržavnih sporazuma uvek je bilo, otkako ja pratim ekonomiju, uvek su se pravili međudržavni sporazumi za infrastrukturne projekte. A kakvi su dosadašnji rezultati kineskih investicija, jer sećamo se koliko je pompezno proslavljen dolazak Kineza u Železaru, u Smederevu, čak i dolazio kineski predsednik u Železaru. Kakav je bio rezultat te akvizicije? Pa tu moramo prvo da vidimo šta bi bilo da toga nije bilo. Tu sada evidentno već postoje neki ekološki problemi, da se tu izgleda ne poštuju svi ekološki standardi. To bi takođe trebalo da znamo šta se tu dešava kada je o toj ekologiji reč. Ali ono što je suština je da je proizvodnja čelika od kako su Kinezi došli u Železaru, to je čini mi se neko proleće 2016. bilo, da je povećan izvoz čelika u Evropsku uniju i da je povećana proizvodnja. Mi smo imali, ja se jako dobro sećam tog podatka jer je bio jako ilustrovan, januar 2017. u odnosu na januar 2016. Da je rast izvoza čelika iz Srbije bio 100% u odnosu na prošlu godinu. A onda su usledile one odluke Evropske komisije, jer su Kinezi praktično stavili nogu u vrata na evropsko tržište. Za Evropu je tržište čelika veoma važno, jer ona nastala kao, ona se i okupila oko proizvođača čelika. Zajednica za ugalj i čelik. Jeste, zajednica za ugalj i čelik. Eurofer je moćno lobističko udruženje, to su proizvođači čelika, i oni su tada po dolasku Kineza u Srbiju rekli kako je Srbija kineski trojanski konj u Evropi. A zašto su oni to rekli? Izvinite samo što vas prekidam. To je ista godina u kojoj se Xi Jinping voza u kočijama sa kraljicom i ide na pivo sa Kamerunom, a baš u toj godini nas proglašavaju trojanski konj. I to je ista godina kada David Cameron pregovara sa Hestilom da Hestil kupi čeličanu Tata Steel, koja je tada bila ugrožena. Bili su Indijci vlasnici te čeličane i pod znakom pitanja je bilo nekoliko hiljada radnih mesta, pošto čelična industrija zapošljava veliki broj ljudi, a nekoliko čeličana u Britaniji već je bilo zatvoreno. Dakle, to je bio politički udarac za Davida Camerona, to što Indijci se povlače iz kompanije Tata Steel. U tom trenutku je David Cameron pregovarao sa Hestilom i meni je recimo ostala jako ilustrativna izjava te britanske sekretarke za biznis kad se digla uzbuna, da kažem, u tamošnjem javnom mnjenju i kad mediji pitaju a zašto niste uradili, kad mediji pitaju tu britansku sekretarku za biznis, Anu Soubry tadašnju, ali zašto niste uradili sve što treba, zašto niste zadržali Indijce u Britaniji? A ona onda odgovara, ali mi smo uradili sve što smo mogli. Mi smo dali jeftiniju struju, mi smo dali jeftiniji gaz. A u tom istom trenutku ovde, šef delegacije Evropske komisije u Srbiji bio je Michael Davenport, znači on je Britanac. I nas je Evropska komisija upozoravala da je nedozvoljena državna pomoć za Železaru. I ja se sećam da smo mi kao novinari pitali, a šta Brisel smatra, šta je državna pomoć za administraciju u Briselu, da je odgovoreno jeftini gas, jeftinija struja, ako država izgradi infrastrukturu, ako država dotira zarade. Znači, nije to samo direktno davanje, to je sve. A u tom trenutku kada su nama iz Brisela stizale, da kažem, packe, da mi pomažemo državnu Železaru, da naša država pomaže Železaru, Britaniju niko, jer je ona bila već na izlaznim vratima Evropske unije, niko nije upozoravao, a zašto ste dali jeftiniju, niko nije pitao Anu Soubry, zašto ste dali jeftiniji gas, jeftiniju struju, Tata Steel. Tako da, to prosto neke stvari, da bismo ih bolje razumeli, treba staviti u kontekst. Pritom, ja ne mislim da je bila dobra odluka da država svake godine daje novac za Železaru Smederevo, kad je ono, čini mi se, krajem 2011. ili 2012. Železara preuzeta za $1 od američkog US Steela. Nakon toga je država dotirala do dolaska Kineza, država iz budžeta
budžeta dotirala Železaru. Ja ne mislim da je bila tu dobra odluka, da je bilo možda bolje da su se te peći konzervirale i da u trenutku kad se pojavi kupac, da se ponovo krene sa proizvodnjom, nego da se ovaj uludo sipa taj novac nekoliko godina. Sad, pomenuli ste da je Srbija podeljena medijski, pa tako da o temama poput eksploatacije litijuma mi nemamo u stvari normalnu društvenu debatu. Vi ste pisali o tom sukobu dve glavne kompanije, to su Telekom i United Media ili SBB. Šta se zapravo tu dešava između te dve kompanije, zbog čega traje taj njihov ne samo privredni, nego rekli bi se i politički sukob? I kako vi vidite naš interes, nas kao građana, u tom, kad je reč o tom medijskom sukobu, jer to su kompanije koje praktično imaju, to se zove duopol na našem medijskom tržištu. Kada je reč o medijima i o njihovim vlasnicima, to ne važi samo za ove dve kompanije, to važi za svakog medij, za svaki medij i svakog vlasnika. Ono što se vrlo često pogrešno tumači je da kad se kaže da novinar mora biti nezavistan od pritiska, obično se misli na pritiske vlasti, ali novinar ne samo da mora biti nezavistan od pritiska vlasti, opozicije, od pritiska kolega, od pritiska društvenih mreža sada, od pritiska iznutra, on takođe mora biti nezavistan kada je reč o poslodavcu, jer smo mi zapravo, to je zanimljivo u odnosu na sve druge profesije, mi smo možda jedina profesija koja za svoj rad ne odgovara direktno poslodavcu, nego za svoj rad odgovaramo javnosti. Pa i po tom članu 4 kodeksa novinara, važno da se novinar odupre pritisku vlasnika. Šta je važno za građane? Za građane je važno da znaju ko je vlasnik kog medija, da bi po tom ključu prosto mogli da čitaju ili gledaju neke televizije ili čitaju neke novine. Jer vrlo često je nešto što se predstavlja za javni interes zapravo interes vlasnika, a interes krupnog kapitala nije nužno javni interes i to je on možda nešto važno što bi novinari trebali da znaju, da interes vlasnika takođe može da se promeni i da prosto bi trebalo da na prvom mestu bude javni interes. Deluje li vam da United Media ima svoj neki lobi u Evropskoj komisiji? Jer je neverovatno koliko su se oni puta oglasili u United Mediji. Meni se čini da sam ja video samo po naslovima više od 5 puta. Zašto se oni toliko često oglašavaju kad je o toj kompaniji reč? Jer ne dešava se nikakav napad na novinare, oni nisu ovde pritvoreni, ne dešava se ništa toliko strašno, pa da razumemo neku reakciju u smislu Evropska unija vodi računa o novinarskim slobodama i tako dalje. Utisak je da se one oglašavaju vrlo često kad je reč o toj kompaniji. Pa vidite, ja to ne znam ko gde lobira, ja to ne znam, svako ima pravo da lobira za svoje poslovne interese gde god. Imaju i državne kompanije pravo da lobiraju za svoje poslovne interese, kao što imaju pravo privatne kompanije da lobiraju za svoje poslovne interese. Ja samo ono na čemu insistiram je da mi da to vlasništvo u medijima bude transparentno i to je možda recimo dobar taj primer politike gde sam ja radila. U vreme dok sam radila u politici nije se desilo da nešto saznam o vlasniku politike, a da to ne znaju i čitaoci politike. Dakle, mi smo o tome otvoreno pisali. Pa ono ist medija grupa 50% i 50% u vlasništvu politike AD. To je ta priča koja je bila sa Bogićevićem. Sada vidimo da se tu dogodila neka promjena u vlasničkoj strukturi, da su to čitaoci politike poslednji saznali, na primjer. Znači da to prosto, da čitaoci imaju pravo to da znaju, da bi to po tom, ili gledaoci, da bi po tom ključu mogli da čitaju ili gledaju medije. Da je važno znati ko je vlasnik. Mislim, znate kako to izgleda u svetskim medijima. Da, na primjer, ako ekonomist piše, čini mi se, o Fiatu, o kompaniji Stellantis, da oni obavezno napominju da su oni nešto povezani u smislu vlasništva, da se to uvek vidi. A mi to u ovdašnjim medijima nismo videli nikad, zapravo bilo je dosta takvih primjera u prošlosti. Evo, prvi put, verovatno, u životu ću reći nešto u prilog televiziji N1, ali oni su počeli u zadnje vreme da stavljaju na kraju tekstova, kad pišu United Media, u zadnjih možda godinu dana su počeli su da stavljaju United Media je vlasnik medija N1 ili televizije N1. Tako da, eto, to je možda dobra praksa, prosto da se čitaoci i gledaoci upute u to ko je vlasnik, pa da sami donesu
ocenu, ajde da pređemo malo na međunarodne ekonomske. Da, pa dobro, ali mislim, nije verovatno to jedino što smo saznali sa televizija N1, bilo je tu i nekih stvari koje smo saznali u javnom interesu, ali prosto... Ne, u redu, nego govorim čisto su rekli ko je njima vlasnik, jer da. Oni često, mislim da je to Ljiljana Smajlović govorila u ovoj emisiji, oni često brane United Mediju na način kao da oni nemaju nikakve veze sa njima, u suštini brane svog vlasnika. I onda je u redu da napišu ispod nama je United Media vlasnik i sve što pročitaju gledaoci, to jest čitaoci, prosto da znaju da može biti u tom interesu. Ako se slažete, pređemo na međunarodne teme. Slažem. Da li je došao kraj nemačkom privrednom čudu? Mnogi govore da jeste. Pa ja mislim da nije, recimo, da to što istina je da Nemačka rast svoje ekonomije zapravo dosta dugo i na tome što je koristila jeftine ruske energente, ali to ne znači da je došao kraj nemačkom privrednom čudu, zato što je sada podjednako loše svima, onima boljima bit će manje loše nego onima koji su na dnu te neke privredne lestvice. Tako da ne brinem ja mnogo za ovaj nemačko privredno čudo, ne brinem mnogo za nemačku privredu, mnogo je zapravo veći izazov šta će biti sa zemljama u razvoju, što mi jesmo. Ali postavlja se teza da je kompletna filozofija nemačke ekonomije propala, a to je jeftini energent iz Rusije, na osnovu kojih funkcioniše nemačka privreda i najčešće povezana čak i sa Kinom. U zadnje vreme Kina je postala zapravo najveći trgovinski partner Nemačke, a sad će verovatno i to zbog tenzija između Sjedinjenih Država i Kine morati da se restrukturira nemačka privreda. Da li mislite u tom smislu prosto strateški da su upali u jednu nezgodnu situaciju? Pa ja to recimo ne mislim. Znači to što se u Nemačkoj sve češće govori o recesiji, to je posledica ovog sukoba u Ukrajini, ove prethodne COVID krize, ali ja verujem da će se stvarno jače privrede lakše izboriti sa tim nekim izazovima koji dolaze nego što će to biti u mogućnosti te neke manje ekonomije koje su mnogo više zavisne od tih nekih međunarodnih faktora nego što je to recimo Nemačka koja može da se osloni na svoju proizvodnju, istina sa nešto skupljim energentima, sa nekim većim troškovima koje će morati da usmere za tu svoju energetsku tranziciju, ali ja ne verujem sad da će zbog toga propasti nemačka privreda. A kada gledamo strukturu kompletne evropske privrede, da li je tačno da je Nemačka njena lokomotiva? Mi znamo da je Nemačka najjača privreda Evrope, ali da li bi to posrtanje ili usporavanje nemačke privrede nužno povelo celu Evropu u neku vrstu recesije? Pa to bi povelo i nas u lošem pravcu, jer je Nemačka naš važan spoljnotrgovinski partner. Mi tamo izvozimo, odatle dolazi priliv stranih investicija, postoji neki podatak da 75.000 radnika u Srbiji radi u nemačkim kompanijama. Znači, ne bi to bila loša vest samo za Evropu, to bi pre svega za nas bila loša vest ako bi nemačka privreda krenula ka tom nekom katastrofalnom scenariju, jer ako je tvom važnom spoljno-trgovinskom partneru loše, ne može ni tebi da bude dobro. Priča se o takozvanom tvrdom i mekom prizemljenju, kad je reč o inflaciji. Naštampan je ogromni novac i onda su shvatili u Fedu i u Evropskoj centralnoj banci da je prosto cene su krenule previše da rastu, da oni moraju da povuku ručnu. E sada, dva su scenarija. Jedan je ako oni naglo povuku ručno, odnosno podignu previše te kamate, onda se priča da je gotovo neizbežno da Sjedinjene Američke Države i Evropa odu u recesiju. S druge strane, neki optimistični ekonomisti kažu da bi moglo doći do takozvanog mekog prizemljenja, odnosno do postepenog podizanja kamatnih stopa i da bi zbog toga Evropa i Sjedinjene Države mogli da izbegnu recesiju. Kako je vaše mišljenje? Pa tu postoji možda jedan dobar primer, banalan je, ali je jako ilustrovan. To je ono što neki svetski ekonomisti poput Rubinija, koji nešto se u poslednje vreme nije proslavio sa prognozama, iako je predvideo ekonomsku krizu iz 2008. Ali to recimo dobro... Onda je predvideo još nekoliko puta i nije se desilo. Jednom je pogodio, da. Desilo se jednom, ali je jedno 10 puta prognozirao. To je ono ko onaj dečko iz priče, dečko koji stalno vikao Vuk. Jednom je Vuk stvarno došao, Rubin je stalno upozoravao da kriza stiže i stigla je sa COVID-om. Mislim da mu je neko rekao da je kao pokvaren sat neko od ovih ekonomista
I pokvaren sat je dva puta dnevno tačan. Tačan, tako je, da, i pokvaren sat je dva puta dnevno tačan. E sad, Rubini to jako ilustrativno objašnjava, tu poziciju u kojoj su se sada našle vodeće centralne banke. On to opisuje primjerom iz one dečije bajke Zlatokosa i tri medveda. Kad Zlatokosa uđe u kuću tri medveda pa proba tri kaše, prva je bila previše topla, druga previše hladna, tek je treća kaša malog medveda bila taman. E sad, tako i vodeće centralne banke sveta treba da vode računa da privreda ne bude previše topla, pregrejana inflacijom i rastom cena, ani previše hladna, da ne ohlade mnogo rastom kamata, nego da bude taman. E sad, kako to postići? Da li je to sada, da li je za takvu vrstu mekog prizemljenja, kako ste ga nazvali, već kasno? Neki misle, poput uticajnog američkog ekonomiste Larry Summersa, da je za meko prizemljenje kasno. On je jedan od prvih koji upozoravao da će nam se desiti to što će nam se desiti u vreme kada nije mnogo ekonomista na svijetu videlo da inflacija stiže, a to je bilo početkom prošle godine. Summers je upozoravao da ta tolika količina naštampanih para nužno vodi u inflaciju. Dakle, on sada misli da je Fed zakasnio sa merama, zato mi sada imamo i te, da se privredni rast ne bi previše ohladio i ne bi otišao u recesiju. Mi zato sada imamo te, kako se kaže, postepene, ili što bi Menzinger rekao, gradualne mere, odnosno postepeno se povećava kamata, pa je Evropska centralna banka za ovu godinu najavila nekoliko povećanja, a imali smo samo jedno, kao da ona nije mogla odjednom da poveća Euribor. To nije uradila zato što bi to možda uvelo evropsku privredu u recesiju, ovako će malo po malo, pa će onda se gledati rezultati kakve situacije sa inflacijom, šta se dešava, a šta se dešava sa privrednim rastom. Prosto se dozira to povećanje kamata, ali je neizvesno, neminovno da će ga biti. Zapadni mediji su proteklih nekoliko dana sa velikom dozom čuđenja pisali o stanju ruske ekonomije danas. Rublja jača nego što je bila 24. februara, dan kada je počeo rat. Proizvodnja je na većem nivou i sektor usluga je na većem nivou. Dakle, praktično tri glavna pokazatelja stanja privrede u Rusiji nisu se samo oporavila, nego su i bolja nego u danu kada je počeo rat, pre nego što su uvedene ove sve sankcije. Kako to objasniti? Pa to što su neki pokazatelji ekonomski bolji nego što su bili pre 24. februara, mislim, ruska privreda će neminovno ući u recesiju do kraja godine. Samo je pitanje koliko. Izgleda da neće biti onoliko koliko su prognozirale MMF i Svetska banka, ali će biti negde na nivou oko 10%, možda manje, možda više. To što, na primjer, izvoz... Ima i prognoza, izvinite, da će biti oko 5%. Mislim da su to poslednje prognoze Ruske centralne banke. To su prognoze Ruske centralne banke. One su nešto optimističnije nego što su prognoze tih nekih zapadnih finansijskih institucija. To što, na primjer, Rusiji raste prihod od izvoza u vreme kad im Evropska unija i Zapad ograničava svu moguću vrstu izvoza, je posledica samo jedne činjenice. Ruski gas, nafta nesmetano i dalje idu ka Evropi, uprko svim tim nekim ograničenjima, a pritom su porasle i cene. Znači, setite se koliko je prošle godine u ovo vreme koštao gas, koliko je koštala ruska nafta. Dakle, njima rastu prihodi po osnovu rasta cene. Oni količinski možda čak i manje izvoze nego prošle godine, ali to što rastu cene energenata, to puni njihov budžet. To što rublja raste, to je direktna posledica one odluke da se energenti naplaćuju u rubljama. Mi smo čuli iz Evropske komisije i iz tih nekih evropskih institucija da se to neće desiti, ali to što kompanija evropska Gazprom banci plati u evrima, onda se taj novac konvertuje u rublje, ništa ne menja na stvari da je Rusija sebi obezbedila stabilan priliv svoje valute, jer oni su, sećate se u početku da je rublja pala 30 do 40%, a onda je nakon te odluke, kada je krenuo priliv u rubljama, onda se rublja oporavila, pa je čak Centralna banka Rusije morala da koriguje svoje kamate na dole, iako ih je bila povećala. Da, bile su na 20%, pa ih je spustila na 10%. Pa ih je smanjila, da.
Tako da je to posledica toga, ali tome nikako niko u Rusiji ne bi trebalo da se raduje, zato što kada mi gledamo šta Rusija uvozi, Rusija izvozi obično sirovine i to je nešto što svima treba. To se zove ta neka neelastična tražnja za tim ruskim sirovinama. Jer to što Rusi izvoze, to treba evropskoj privredi, nafta, gaz, bakar i tako dalje. Ali ono što Rusi od Evrope uvoze, to i tekako treba ruskoj ekonomiji, to se ne vidi sada na kratak rok. Rusi iz Evrope uvoze razvoj, to su te mašine, oprema. Ako je onemogućen uvoz mašina i oprema, to znači da je ruski privredni rast na duži rok ošišan, jer Rusi sada ne mogu, svoj razvoj prosto ne mogu da uvezu. Oni u tom zato smislu je fascinantno ovo u tim tekstovima u Ekonomistu i na CNN-u zapravo provejava čuđenje, jer u Rusiji je porastao sektor usluga, što je negde pokazatelj stanja ekonomije, jer to je pokazatelj koliko građani troše, koliko imaju poverenja u ekonomiju, a porastao i sektor proizvodnje. Vi pominjete tu evropsku mašinsku industriju, posebno Nemačku, koja je važna za Rusiju, to je sve tačno. I verovatno će se to osetiti na duži rok. Ali sada proizvodnja raste, što je opet je nekako čudno. Pa to ništa nije čudno ako se ima u vidu kako idu ti prilivi i odlivi novca, kako idu prilivi i odlivi kapitala iz Rusije ka Evropi i obrnuto. Znači, to na kratki rok, to je sve tako. Budžet se puni, najveći deo ruskog budžeta se puni prihodima od energenata. To se ne osjeća na domaćoj tražnji, jer se taj domaća tražnja nije smanjena po tom osnovu. Ali sa druge strane, ako zaista ruske kompanije ne mogu da uvezu svoje mašine i opreme, to na dugi rok ne može da donese neko dobro ruskoj ekonomiji, mada će oni verovatno se preorijentisati na neka druga tržišta, ali sad je pitanje da li negde i mogu da nađu te neke proizvode koji su sofisticirani, da li na nekim drugim tržištima mogu da ih nađu. Kako vam izgleda ova priča o hladnom ratu ekonomskom između Kine i Sjedinjenih Država? I sve više se priča o polarizaciji sveta u tom tehničkom smislu, da će svaka zemlja morati se opredeli za tehničke standarde ili kineske ili američke. Evo, 5G mreža je možda najbolji primer. Da li će to pogoditi sve zemlje, da li će pogoditi Evropu, da li će pogoditi nas? Pa ja mislim da to što mi i pričamo i o čeliku i ne znam o tim nekim drugim sirovinama, da je to sve posledica tog tržišnog rata koji se vodi između Kine i Amerike. To kad se mi pitamo šta se nas tiču neke odluke koje su ne znam koliko hiljada milja daleko od nas nekih državnika, to se zapravo najbolje po tome vidi. Čak je i bivši američki predsjednik Donald Trump jednom prilikom izjavio da država nije država ako ne proizvodi čelik, i otuda taj rat i oko čelika. Sad ima tu različitih prognoza. Sve to posledica toga što kineska privreda sustiže Ameriku kada je reč o bruto domaćem proizvodu u tom apsolutnom iznosu po stanovniku. To će nešto duže ići i to će duže trajati, ali to što MMF prognozirao da će se desiti, sve je bliže taj rok kada će se to desiti, jer MMF prognozira da će to... Po nominalnom bruto društvenom proizvodu. Da je prestigne, tako je 2027. 2027. je sve bliže. Tome će verovatno sukob u Ukrajini, ove tenzije na globalnom nivou možda nešto pomere taj cilj, ali je suština u tome da Kina dahće za vratom američkoj privredi. I sve to što mi gledamo, ti sukobi oko cena, oko sirovina, sve ono što se nama govorilo da su neke netržišne mere, pritom ja strašno verujem u snagu tržišta, verujem da je tržište zaista u stanju da neke stvari, verujem u nevidljivu ruku Adama Smitha, što bi se reklo, ali to što se nama... Jeste li tržišni apsolutista, ali verujete da ta ruka sve apsolutno rešava? Pa, slušajte, ekonomija nije religija, pa da sad mora da se... drži jedna, da se neko drži jedne te, da kažem, ideološke tačke, ali... Ali postoji ideologija ekonomska, vidimo je recimo u Sjedinim američkim državama dobrim delom u Britaniji. Da, ali isto tako vidimo da kad njihovim ekonomskim interesima ne ide u prilog da radi nevidljiva ruka tržišta i da dođe jeftiniji čelik iz Kine, onda se uvode carine na kineski čelik, tako da... To kad bi prosto ista pravila važila za sve, onda bi ta nevidljiva ruka Adama Smitha učinila da Kina prestigne Ameriku nešto brže.
a ovako smo mi sada svedoci tih nekih raznih zaštitnih mera, raznih ograničenja, raznih taksi, kvota, a to čini mi se da je bivši ministar financija Dušan Vujović ilustrativno objasnio kad on kaže kad se podigne zid, a to su te carine i te takse i sve te zaštitne mere, đubre i lišće se skupljaju sa obe strane tog zida, ne skuplja se samo sa jedne strane đubre i lišće. To ima svoje posledice kad se nešto na tržištu ograniči na taj način. Mi smo to videli prošle nedelje u Srbiji, preprošle zapravo, kada je reč o ovim protestima poljoprivrednika, da je zapravo to posledica ove mere ograničenja izvoza ulja, jer šta se zapravo desilo? Mi smo ove godine, apsolutno nije bilo razloga da na ulici bude nezadovoljstva poljoprivrednika kada je reč o ceni suncokreta, jer su posejane veće količine, 750.000 hektara, je prinos veći nego što je bio, uprkos tome što nešto vremenski uslovi nisu bili dobri, suncokret je industrijska biljka koja trpi sušu, prinos je biti veći, cena je bila bolja u odnosu na prošlu godinu, a mi smo imali ovo što smo imali. Zašto? Zato što su uljari imali zalihe u svojim magacinima, jer nisu mogli da izvezu ulje. Samo manji deo proizvedenog, prerađenog ulja ostaje za domaće tržište, najveći deo se izvozi. Ako sad uljar ima zalihe ulja u svom magacinu, pa zašto bi on poljoprivredniku platio više suncokreta? On nema nikakav tržišni interes da plati više, a ako zna da tu bocu ulja može da izveze skuplje u izvozu, a nema prosto mogućnosti jer je država zabranila izvoz. Tu čak ima profesorka sa ekonomskog fakulteta Žaklina Stojanović je objašnjavala za oko kako bi bilo bolje da je država uvela neku vrstu ograničenja prilikom izvoza, da uvede neke takse ili ne znam šta, pa da se taj novac sliva u budžet, pa da se taj novac namenski da poljoprivrednicima. E sad, šta je bio interes države? Interes države je to jasan, naravno, da se domaće tržište ne ostavi bez ulja, jer ako gledamo gde će koga ta nevidljiva ruka Adama Smitha da odvede, ako je na domaćem tržištu cena ulja ograničena jer je država uvela uredbu, a cena ulja na regionalnom tržištu je veća zato što je ulje poskupilo takođe zbog sukoba u Ukrajini, jer 50% i suncokreta i ulja se proizvodi u Rusiji i Ukrajini na svetu. I ako cena tamo raste, pa naravno da će uljari pre prodati na stranom nego na domaćem tržištu. Tako da je tu motiv države jasan da se to ograniči, ali prosto je možda to trebalo neko bolje... Da, jasan je motiv uljara, a jasan je motiv poljoprivrednika. Trebalo je možda to bolje izmeriti pre nego što se donese ta odlika. I to je isto, ako opet mogu da citiram Menzingera, Ivo Visković je, govoreći o tome šta je njemu Menzinger govorio, kad je Menzinger kritikovao sistem po kome se u ovom regionu donose odlike, on je rekao odlukama treba da se donose komplikovano, da se znači o njima debatuje, da se razgovara, a da primjena bude jednostavna. A kod nas se odluke jednostavno donose, a primjena je onda komplikovana. Tako da to je. Kad ćemo mi stići Hrvatsku i da li mi Hrvatskoj dišemo za vrat, jer nekoliko puta je naše rukovodstvo najavljivalo stižemo Hrvatsku sledeće godine po brutodruštvenom proizvodu, tom nominalnom. Međutim, utisak je da se to nikako ne dešava. Oni imaju odličnu sezonu ovu turističku i prosto da li smo mi na pragu da stignemo Hrvatsku po brutodruštvenom proizvodu? Pa to je tačno da se mi po bruto domaćem proizvodu približavamo Hrvatskoj, ali se mi Hrvatskoj još nismo približili po standardu, a oni takođe imaju i manje stanovnika nego što imamo mi, pa ćemo opet u tom, kada se gleda bruto domaći proizvod po stanovniku, opet ćemo mi kaskati. Mi prosto nemamo te prilive od turizma koje Hrvatska ima svake godine. Izuzetak je jedino bio ona godina kada je bio COVID, pa su oni imali veliki pad privredne aktivnosti, a to što smo tada mislili da je naša slaba tačka, ispostavilo se kao prednost, jer smo mi tada manje pali nego neke zemlje regiona koje svoj rast zasnivaju na turizmu.
Znači, to da li ćemo mi njih u apsolutnom iznosu prestići ove godine ili zašto ih nismo prestigli prošle godine, iako je tako su najavljivali državni zvaničnici pre svih predsednik Vučić, nije toliko bitno. Bitno je da taj rast naše privrede bude održiv, da bude na nekim realnim osnovama, jer onda na osnovu toga može da se očekuje i neki realan rast standarda. Možda bi najbolje bilo da se sa sobom takmičimo, a ne toliko sa drugima. Mislim, nama je to naravno važno, i vrlo često se Srbi pitaju kad će da žive kao prosečan Slovenac, na primjer, jer od tih nekih bivših jugoslovenskih država Slovenija ima najbolji standard, tako da da li ćemo mi pojedino... Mi smo ispred nekih zemalja regiona kada je o standardu reč, ali to je posledica prosto veličine ekonomije. Kao što se mi ovde pitamo zašto nema reciprociteta kada je reč o investicijama našim u Hrvatsku, zašto u Hrvatskoj nema toliko srpskih investicija kao što ima hrvatskih ovde, pa to je posledica veličine ekonomije. Nema i ovde investicija, možda ima pojedinačno, ali nema iz Bosne i Hercegovine, nema iz Makedonije, nema iz Crne Gore, mi smo veća ekonomija. Naravno da mi ulažemo u te ekonomije, a Hrvatska koja je snažnija ekonomija od nas, uprkos tome što se mi po brutu domaćem proizvodu približavamo, oni ulažu ovde. Mada istina je da tamo bilo neki, oni koji su tamo ulagali, kažu da su nailazili na medijske kampanje, prosto nekad naiđu. Slobodan Vučićević je recimo primer za to. On je bio menadžer u Druga Kolinskoj, prodao je taj neki svoj biznis ovde, uložio novac tamo, a onda je naišao na razne administrativne prepreke. I recimo danas da pitate njega da li bi nekome sugerisao da tamo ulaže svoj novac, on bi rekao ni u ludilu. A šta se desilo sa Agrokorom? Vi ste dosta pratili tu aferu Agrokor, nekoliko vaših tekstova mislim da smo je prenosili na Novom standardu. Šta se na kraju desilo sa tim? Kome je otišao Agrokor? Ko njega kontroliše? Pa poveriocima je otišao. Dakle, to se desilo se da je Ivica Todorić jednostavno rečeno preinvestirao. I to je zapravo najbolji primer kako prolaze ti biznisi koji svoj rast baziraju na nekim političkim vezama. Jasno je da je Agrokor nastao kao biznis zahvaljujući nekim političkim vezama. Imali smo i te primere ovde. I Agrokor je u jednom trenutku postao ono što Amerikanci kažu previše veliki da bi propao. On je došao u tu situaciju, Ivica Todorić, zato što je preuzeo slovenački Merkator. On je imao problema da preuzme Merkator i nije tamošnje javno mnjenje nije bilo naklonjeno njemu kao novom vlasniku, a Merkator je već bio u dugovima i morao je da se proda. A onda su se sve karte otvorile 2014. negde početkom 2014. da Ivica Todorić može da kupi Merkator. Ivica Todorić je tada imao sve, samo nije imao para. I onda je on kupio te neke obveznice koje predstavljaju neku vrstu vremenske bombe, jer dug dospeva odjednom i recimo, to je u vrlo kratkom vremenskom roku od svega nekoliko godina on je bio pred bankrotom, a onda su naravno poverioci, bio je taj proces restrukturiranja. Država je donela taj zakon Lex Agrokor prema kome Todorić tvrdi da mu je kompanija nacionalizowana, ali praktično ti bi se poverioci naplatili i ja mislim da se država nije umešala. Ali ono što smo videli iz te aferi, što je za nas dragoceno, je kako te neke političke veze biznisa i ekonomije, kako su zapravo pogubne, kako tu uvek nekako đavo dođe po svoje i kako se to na kraju uvek nekako naplati. Sada te kompanije Agrokorove izlaze polako iz tog, da kažem, dužničkog ropstva. Čak je najzdraviji deo Agrokora bio u Srbiji. Neke kompanije ovde u Srbiji su i prodate već u tom procesu restrukturiranja. Merkator je prodao neke, kako se zovu one, svoje tržne centre da bi izmirio te neke svoje obaveze prema poveriocima, reprogramirao je neke dugove prema bankama, tako da sada je to, taj proces restrukturiranja već je odmakao i već je u nekoj kasnijoj fazi, ali to je zapravo posledica tih veza
između politike i biznisa i da je Todorić prosto poverovao da će Hrvatska država za taj njegov dug morati da plati, da mu prosto da iz budžeta novac da on namiri svoje poverioce, što se nije desilo. Poverovao da je prevelik da bi propao, ispostavilo se da nije, da. Najkraće rečeno. Šta bismo mi mogli naučimo od Slovenije, jer Hrvatska ima velike te prilive od turizma, a Slovenija je nekako država koja deluje da nešto jednostavno radi bolje u ekonomskom smislu od drugih država. Ajde, mi opet se nekako poredimo sa Slovencima jer smo živjeli u istoj državi s njima. Juče sam baš saznao da kod njih su vrlo male te opštine, da su do 2000 stanovnika, na primjer, dok je u Srbiji to potpuno druga priča. Da li možda ima veze s tim? Da li su dobro tu decentralizaciju zemlje sproveli, jer Ljubljana nije toliko nesrazmerno velika u odnosu na Sloveniju koliko je Beograd u odnosu na Srbiju? O čemu se tu prosto radi? Ili je to prosto neko nasljeđe prošlosti, bolje organizovane privrede još iz doba Austro-Ugarske i tako dalje? Pa prvo, mi smo na ovim prostorima imali bombardovanje i imali smo, znači, kao posledicu tog rata koji je bio u regionu, takođe pad privredne aktivnosti, imali smo i sankcije. Slovenija nije imala takvu vrstu šoka. Mislim, ako vi imate dezintegraciju zemlje, kao što smo mi imali dezintegraciju jugoslovenskog prostora, to samo po sebi vodi privredu u pad privredne aktivnosti. To su imale sve zemlje regiona, ali ono što smo mi imali dodatno, mi smo imali te sankcije, to je potpuna jedna blokada zemlje i to je primer, recimo, kako sankcije na maloj zemlji su nekada imale uticaj, kako one ko uvede sankcije potpuno mogu da ostvari te neke svoje ciljeve, jer je sve bilo zaustavljeno. A da sada sankcije Ujedinjenih nacija, za razliku od ovih možda. Ali sada, na primer, kada se to uvede na neku veliku ekonomiju, koje god i čije god da su sankcije, ako što je više ta ekonomija integrisana u evropsku privredu, to je manji efekat. Mi smo bili mala privreda, nismo bili toliko integrisani i nas je to jako pogodilo, tako da mi u tom smislu imamo taj zaostatak. Mi, znači, tek smo, dugo se pričalo decenijima kada će Srbija dostići svoj nivo razvoja iz 89. godine. Dugo je nama trebalo da izađemo iz te rupe koje smo imali kao posledicu sankcija i kao posledicu bombardovanja, što Slovenija nije imala. Drugo, ranije je ušla u taj proces privatizacije, slovenačka privatizacija je bila nešto drugačija, oni su imali svoj model privatizacije. Mi smo u te neke procese ušli kasnije, tako da i tu smo bili u tom nekom vremenskom zaostatku, a i drugim modelom se ovde državna imovina privatizovala. Kakva je vaša prognoza za srpsku privredu generalno? Šta mislite bi trebalo promeniti najbolje, šta ne radimo dovoljno dobro? Pomenuli ste, eto, to je jedno veliko državno preduzeće gde bi možda bilo pametno uvesti neki bolji menadžment. Mislite li bi možda trebalo ići na neku vrstu privatizacije tih preduzeća? Šta prosto, kako da poboljšamo našu ekonomiju? Eto, ako možete za kraj, znam da nije lako pitanje, ali ako možete, verujem da je to tema u koju ste upućeni. Da, pa kada je reč o budućnosti srpske privrede, mislim da to sada u ovom trenutku mnogo više zavisi od nekih spoljašnjih faktora nego od nas. To su u ovom trenutku, ako mogu da kažem, Putin i Bog. Putin kada je reč o energentima, a Bog kada je reč o poljoprivredi, jer naša poljoprivreda još nije toliko razvijena da ne zavisi od vremenskih uslova. Tako da ta dva faktora spolja najviše će odrediti budućnost srpske privrede. A što se nas tiče, ja nekako sve ove godine ne mogu da shvatim zašto kreatorima ekonomske politike nedostaje politička snaga da se ta javna preduzeća reformišu. Mi smo videli, mislim, mi ne možemo da kažemo za tu 2014. odnosno 2015. kada je krenula fiskalna konsolidacija i kada su plate i penzije smanjene, mi ne možemo da kažemo da to nije bila teška politička odluka. To jeste teška politička odluka. Mi smo tada bili zaista pred bankrotom, ali mi smo pred bankrotom bili još u maju 2012. godine. Znači, mi smo sa tom fiskalnom konsolidacijom kasnili i još smo dodatno pogoršali u tom periodu stanje naših javnih finansija. I ako za to je bilo, da kažem, te neke političke volje da se to uradi, zašto i danas mi imamo na čelu javnih preduzeća VD direktore, najveći deo direktora je u VD stanju, zašto se tu ne angažuju, da kažem, ti neki profesionalni menadžeri na konkursu? Mislim, EPS je samo jedan od primera zašto nam se to
kako nam se to desilo, ali ima i niz drugih primjera, jer mislim, nemoguće da mi godinama ne možemo, istina, nekih rezultata u poslovanju do ove krize javnih preduzeća je bilo, oni su čak imali godine kada su išli iz minusa, kada su ušli u plus, kada su pozitivno poslovala, ali i dalje mi nismo mogli da uteramo javna preduzeća gubitaše, da ne znam, ne plaćaju neka sponzorstva, jer smo mi recimo imali primer Resavice, rudnika, godinama, koji je, se dotira iz budžeta, a onda se sponzoriše recimo neki Rembas, to je neki sportski klub, ne razumem se u sport, pa ne znam koji je to sport, da se sponzorišu neki događaj, to verovatno ne bi bilo moguće da je neki, da kažem, profesionalni menadžment. Tako da, eto, možda je to ta, da kažem, naša slaba tačka naše ekonomije, ali ono što je zapravo sada najslabija tačka naše ekonomije, više zavisi s polja, mada kada je u EPS-u reč, to je mogla da bude naša prednost, jer je to jedina energija koju sami proizvodimo, a mi smo to sada ovim što se dogodilo u decembru pretvorili u našu slabu tačku, pa sada u ovim mesecima umjesto da izvozimo struju i zaradimo kad je cena struje ovoliko visoka, mi sada moramo da uvozimo struju u letnjim mesecima po toj visokoj ceni. Hvala vam puno što ste prisli da budete gost u našoj emisiji. Nadam se da će biti prilike u budućnosti da razgovaramo u nekim nekriznim vremenima, o nekim možda i optimističnim temama, ali svakako vam hvala na ovoj odličnoj analizi. Hvala vam na poziv. Poštovani gledalci, bila je to Anica Telesković. Ostanite uz Novi Standard. Prijatan ostatak dana.